sredinu, šta bi? Čep! No. E pa ja bi, ljudi, sad stvarno trebalo da... Šta to radite, ja? Ma, udaj se za mene, molim! Čekaj, stani, izvin. Daj nam isto, neću više, izvin, pazi. Udaj se za moga prijatelja, molim te. Pazi, imam motor 1000 kubika i 200 konja u motor. Živi na selu i čistim životom. Ja sam čula da vi tamo krešete ovce, krave, koze i guske. Je li to tačno? Ovce, krave, koze, guske! Ni govora. Pa je zburazer u ta se zrna neku peju. Dobro, Neđo, ti ne ode u Englešku. Nisam. A što? Pa, dobio si vizu. Odustao sam. A zašto? Tamo voze lijevom stranom, a ja probao vježbati u Banja Luke u Beograd. Zamalo ne izginu. Kako znači? Jesi. Od toga, šta je bolje od majčinog mlijeka, Neđo, možeš da mi kažeš? Ne znam. Znaš li ti, Dušane? Ne znam, ja. Ambalaža!